Naš naredni gost, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Marko Đurić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, primiču se izbori na Kosovu. Ima nekih najava da će srpskim predstavnicima biti zabranjen ulaz na Kosovo, da neće moći da učestvuju u kampanji. Srbe na Kosovu i Metohiji isputavaju na različite načine. Ja za početak hoću da pomenem i da nas sve zajedno podsjetim na činjenicu da je srpski 17-godišnji mladić izboden nožem na mostu u Kosovskoj Mitrovici. Šta se desilo? Je most bio otvoren, oni su prešli most i dečko izbode nožem. Istraga je još uvek u toku, ali po onome što sada znamo je da je grupa Albanaca iz južne Kosovske Mitrovice došla na most u severnoj Kosovskoj Mitrovici na glavni most, da je tamo uspostavila svoje prisustvo i onda praktično namamljivala tog dečka samo da mu kažu nešto i tako dalje. Da pređe, da. I onda čim se on pojavio nisu ništa ni razgovarali, odmah je dobio ubod noža. Međutim, ono što je strašno i hvala Bogu dragom da je preživao, ono što je strašno što su te zveri koje su ga, ti ljudi koji su ili ne ljudi koji su ga izboli, oni su još uvek na slobodi. Dakle, oni se šetaju slobodno južnom Kosovskom Mitrovicom i ne samo oni, nego i brojni drugi koji su odgovorni za različite... Vidimo saopštenja vlasti u Prištini koje su prilično ravnodušne. Znate šta, sva ta saopštenja su potpuno neiskrena i upravo su oni generatori stravične i bolesne političke klime na Kosovu i Metohiji. Jer u toj atmosferi se i priprema klima da izbodnu. Tako je. Oni svakodnevno i Veselji, i Tači, i Haradina, i Bahtiri, i Albin Kurti, da ih sad ne nabrajam sve, oni se takmiče u tome ko će da ima oštriju i lošiju poruku u odnosu na Srbe, a posebnu fiksaciju imaju na Kosovsku Mitrovicu. Dakle, Kosovska Mitrovica njima ogroman trn u oku. O tome ste mogli da čujete juče i predsednika koji je na to ukazao. Zašto im je Mitrovica trn u oku? Zato što je to poslednja preostala gradska srpska sredina na Kosovu i Metohiji. Već su završili posao, nažalost, i u Prištini, gde nemate više od nekoliko desetina starijih, uglavnom naših sunarodnika, sugrađana. Nema više u Peći, nema više u Prizrenu. Vidimo kako izgleda Kosovo polje. I tako bi izgledala, verujte, i Kosovska Mitrovica, samo da o tome mogu da odlučuju i da se pitaju ovi ljudi koje sam pobrojao. Zato mi strpljivo i istrajno objašnjavamo svim našim sagovornicima u međunarodnoj zajednici zašto je važno da se ta bezbednost čuva, zašto je važno da KFOR radi svoj posao. Kakve su procene? Je li moguće da se takvi incidenti ponavljaju u vreme izbora, u vreme naglašene te retorike gde se takmiče ko je veći Albanac, sve te političke stranke koje učestvuju. Jesu to bile pretpostavke kada je i sam predsjednik najavljivao taj strašni septembar i oktobar i period oko izbora? Da li je to vrsta provokacije? Kampanja se, nažalost, dole u našoj južnoj pokrajini vodi na antisrpskim osnovama. To znači da se političke stranke... Ko je više protiv Srba, on ima veće šanse. Tako je. Političke stranke Albanaca se takmiče u tome ko će da zauzme negativniji stav prema Beogradu i nema nikakve sumnje da nas čeka veoma težak period kada je reč o Kosovu i Metohiji uopšte. S obzirom na to da i iz dela međunarodne zajednice ne možemo da očekujemo preterano razumevanje za poziciju i položaj Srbije, ali ponavljam, strpljivim, upornim i istrajnim radom došli smo do toga da imamo 15 povlačenja priznanja nezavisnosti Kosova i Metohije, da se ipak menja u značajnom delu međunarodne zajednice ta slika, da su oni na pragu da izgube i formalnu većinu ako su ikada imali, a ja smatram da su velikim delom, da je to bila i njihova propaganda, dakle oni su na pragu da izgube i čak i formalnu brojčanu većinu u Ujedinjenim nacijama, a da ne govorim o tome da 4/5 čovečanstva ili više od, po nekim procenama, 5 milijardi stanovnika ove naše planete živi u državama koje nisu priznale nezavisnost Kosova i Metohije, jer ne zaboravimo da najmnogoljudnije zemlje poput Kine, poput Indije, poput nekolicine drugih, u ostalom cela Latinska Amerika, dobar deo Afrike, nije priznao nezavisnost Kosova i Metohije. Američki State Department imenovao je Matthew Palmera za američkog predstavnika za Zapadni Balkan. On je i do sada bio na različitim funkcijama, čak je bio u Rambujevu, bio je u američkoj ambasadi u Beogradu. Ovde je često dolazio sa funkcije u srede, učestvovao se s njim na razgovoru, on savršeno dobro zna o čemu se ovde radi. Da li će to nešto promeniti u američkim stavima? Naše je da strpljivo i uporno radimo na tome i da se ne vajkamo previše. Znamo mi dobro da taj veliki brod američke spoljne politike nije moguće skrenuti sa kursa priznavanja nezavisnosti Kosova kao nezavisne države. To je njihova odluka koju su doneli još 2000. To je njihova odluka koju su doneli još 2008. Ali je strahovito važno da ulažemo i mi konačno posle mnogo godina. I zaista je vidljivo da i predsednik Vučić, ali i cela država danas ulaže značajan napor u to da lobiramo i mi, da razgovaramo sa što je moguće većim brojem. Da razgovaramo sa što je moguće većim brojem ljudi i u Sjedinjenim državama. U ostalom, ne zaboravite da od Sjedinjenih država, odnosno od KFOR-a i od njihovog prisustva na Kosovu i Metohiji, u velikoj meri zavisi i bezbednost naših ljudi na Kosovu i Metohiji. Oni su u tom pogledu naš prirodan sagovornik. Kao što je prirodno to što i naša sreća i ali ne samo sreća, nego i rezultat dobrih ličnih odnosa predsednika sa predsednikom Narodne republike Kine, sa predsednikom Ruske federacije, to što imamo kontinuiranu podršku ovih zemalja u međunarodnoj zajednici. To je, kažem, jedna dugogodišnja diplomatska borba koja se vodi, ali koja daje rezultate. Podsetiću vas da je 2008. godine, dakle, Kosovo i Metohija bilo mnogo bliže toj nezavisnosti, ako hoćete, mnogo više nezavisno i po broju priznanja i po podršci u tom zapadnom delu međunarodne zajednice nego što je danas. To nije došlo, dakle, slučajno. To što je 15 država povuklo priznanja, to je rezultat nečijeg rada. To što je sprečeno članstvo Kosova i Metohije u 9, 10 ključnih međunarodnih organizacija, to je rezultat ozbiljne i dugogodišnje diplomatske aktivnosti. To je ono kad vidite predsednik Vučić se sastao sa tim i tim, razgovarao je telefonom sa premijerom Papua Nove Gvineje ili tako dalje. Kad čujete neku vest koja je na izgled mala i nevažna, da znate da je to sve jedna kockica u mozaiku naše borbe za Kosovo i Metohiju i da je to jedna generacijska borba koja između ostalog zahteva ne samo ovu diplomatsku aktivnost, nego i realizaciju konkretne pomoći našem narodu na terenu. Ali, a kada govorimo o toj konkretnoj pomoći, izvinite samo ovo što je, mislim da je značajno da ljudi znaju, zato što je to nešto što je proizvod rada cele Srbije, dakle da država Srbija u okviru plana koji je inicirao predsednik u ovom trenutku realizuje 149 projekata podrške Srbima na Kosovu i Metohiji, da će taj broj do kraja godine da se popne na 347, da to znači i nove škole, i nove bolnice, i nove privredne pogone u srpskim sredinama i to u svakoj srpskoj sredini. Dakle, ako u jednom Novom Brdu, o tome sam govorio prethodnih dana, jedno malo mesto na Kosovu i Metohiji, Novo Brdo, u kome živi samo oko 3500 Srba, planinska sredina, brdsko-planinski kraj, u kome se nalazi i naša srednjevekovna tvrđava, pored koje se nalazi ili u sklopu koje se nalazi i katedralni hram Svetog Nikole, koji su Albanci pokušali da otmu pre nekoliko nedelja. Dakle, ako u toj srpskoj sredini mi kao država Srbija gradimo novu mlekaru, ako gradimo nove druge poljoprivredne kapacitete, ako obnavljamo kuće, ako stvaramo uslove za neki turizam tamo, to znači da će i ti ljudi koji žive tamo, tih 3500 Srba koji žive u opštini Novo Brdo, imati neku perspektivu. E zato je značajan plan predsednika Vučića za podršku Srbima i svima koji se osjećaju delom države Srbije na Kosovu i Metohiji. I zato je važno da paralelno sa ovom diplomatskom inicijativom i ofanzivom koju imamo nastavimo da radimo i na tome. Ali pravi se i nova lista koja je protiv srpske liste, koja je artikulisala sve važnije predstavnike Srba na Kosovu i ona će da se nametne na ovim izborima. Šta možemo očekivati od njih? Nisu to srpske liste. To su liste koje formiraju Albanci. Za nekakve evropske srede. Mislim, ja neću... Ili međunarodne zajednice. Ko formira? Poštovani Mariću, neću ništa da, i poštovana koleginici, neću ništa da uvijem. Dakle, Priština i deo međunarodne zajednice formira i gradi svoje političare koji su Srbi po imenu i prezimenu na Kosovu i Metohiji. Zašto? Pa zato što znaju da je srpska lista deo državne politike Srbije, nezavisno od političke stranke, nezavisno od bilo čega drugoga. Dakle, da je to državni projekat Srbije. I da ako budemo imali 10 srpskih predstavnika u parlamentu u Prištini, koji su u sklopu srpske liste, koji rade u dogovoru sa Beogradom, da oni neće moći da formiraju pokrajinsku vladu bez dogovora. A njima je po njihovom ustavu dovoljan samo jedan. Samo jedan jedini Srbin poslanik. Da bi rekli, evo imamo Srbina poslanika koji je podržao tu vladu i da to izabere. Tu se odmah pojavio Petrović sa svojim predstavnikom. Upravo tako. I zato je nama važno da imamo puno jedinstvo Srba na Kosovu i Metohiji, da sačuvamo organsku vezu našeg naroda sa državom Srbijom. Jer onog momenta njima najviše smeta to što srpska lista je protiv nezavisnosti Kosova, da budemo potpuno jasni. Onog momenta kada bi Srbi na Kosovu i Metohiji prihvatili tu lažnu državu i prihvatili da prekinu svoje veze sa Srbijom, oni više ne bi bili predmet ovih pritisaka i progona koje danas trpe. Dakle, Srbi na Kosovu i Metohiji su hrabri, oni vole svoju državu Srbiju, oni je svojim fizičkim prisustvom čuvaju tamo. Lako je meni i vama danas da viknemo ovde u studiju u Beogradu, Kosovo i Metohije, Srbija. Neki ljudi to rade u Gračanici, neki ljudi srpski barjak viju i u Štrpcu. Neki ljudi srpski barjak viju i u Metohiji, tamo gde je najteže, i u Donjoj Budrigi, i u Pomoravlju, i u svakoj drugoj srpskoj sredini na Kosovu i Metohiji, gde ima Srba, vijori se i državni barjak države Srbije. I važno je da ljudi to razumeju. Važno je da razumeju koliko je našem narodu ta solidarnost koju cijela Srbija pokazuje značajna. I zato, još jednom, želim i da iskoristim ovu priliku i hvala vam na pozivu. Želim da pozovem sve naše ljude na Kosovu i Metohiji da bez razlike 6. oktobra izađu, da stanu pod jedan srpski državni barjak, da stanu uz srpsku listu koja je državni projekat države Srbije i da pokažemo i Albancima i međunarodnoj zajednici našu slogu i našu snagu koji se ne nadaju. Nadaju se i očekuju i priželjkuju sve suprotno od toga. Ali citira se u Prištini da će svim predstavnicima koordinacionog tela biti zabranjen ulazak, svakom političaru iz Srbije. Čak se govori da je i predsjednik Vučić najavio da će govoriti na nekom skupu. Da vam kažem, nije tajna da je predsjednik Vučić najveći trn u oku Albancima, radikalnim u Prištini, separatistima svih boja i ljudima koji žele da otmu Kosovo i Metohiju, a naročito srpske sredine na Kosovo i Metohiji iz kontrole Beograda i Srbije. Tako da, ako pratite albanske medije, vidjet ćete da tamo ne napadaju ni Dragana Đilasa, ni Vuka Jeremića, ni Boška Obradovića, ni sve te razne junake koji se busaju u grudi, a za vreme čije vladavine je Kosovo postalo član brojnih međunarodnih organizacija. Uostalom, 2008. godine proglasilo i nezavisnost, kao i Crna Gora 2006. za vreme njihove vladavine. I normalno da se oni ne pominju u tim napadima. Šta bi oni radili na Kosovu? Oni govore kao da je to neka druga država i da se to njih ne tiče. Pa znate šta, zašto bi se oni izjašnjavali o teškim temama? Šta njih briga da se izjašnjavaju o teškim temama kada je Dragan Đilas, dok je bio gradonačelnik Beograda i dok je vršio vlast, inkasirao preko svojih firmi 619 miliona evra. Šta sad njega briga za to da se izjašnjava o teškim temama i da ugrožava svoju političku karijeru, političku sudbinu? Nego je to, mlatite se vi tamo iz vlasti, mi ćemo da vas napadamo, da vičemo ua izdajnici. A to što, dok su oni bili na vlasti, to što je Kosovo proglasilo nezavisnost, što su razgovori prebačeni iz UN, gde smo imali Rusiju i Kinu, Evropsku uniju, to što su oni postavili granice na Jarinju i Brnjaku, to nikom ništa. Ali ajde sad da bacimo kamen na one koji nešto rade i trude se. Ja duboko prezirem stranačku politizaciju teme Kosova i Metohije koji svakodnevno pribegavaju ti ljudi okupljeni oko Đilasove grupacije, oko Saveza za Srbiju, takozvanog, koji se uzgred budi rečeno na Kosovu i Metohiji, to je interesantno pitanje. Evo, ne bih, sad će, ako ja vama kažem šta vi njih da pitate kada ih budete pozvali, reći će da utičem na novinarstvo i na medije. Ali ja da sam na vašem mestu, ja bi im postavio pitanje, a zašto se vaša stranka, vaša organizacija na Kosovu i Metohiji zove Savez za Kosovo, a ne Savez za Srbiju, i zašto ste Metohiju izbacili? A uzgred budi rečeno, ti ljudi među Srbima na Kosovu i Metohiji ne da ne uživaju nikakvu podršku, nego evo, smem da se kladim da, iako se budu kandidovali, da neće osvojiti ni 1000 glasova, ni par stotina glasova. Ko se kandidovao za ovo? Ono što je interesantno je da oni koji kukaju na izborne uslove ovde u centralnoj Srbiji, iako ako objektivno analizirate sve na što su se žalili, dakle, govorili su da im ne valja birački spisak, pa im je rečeno, evo, uredite birački spisak uz pomoć državnih organa, ali uredite ga praktično kako hoćete. Pa državna televizija, sve urednike, sve glavne ključne ljude su imenovali oni u vreme kada su bili na vlasti. Oni su autori i glavni kreatori tabloidne medijske scene u Srbiji iz perioda kada su bili na vlasti, ali im ni to ne odgovara. Dakle, i oni kukaju na izborne uslove u Srbiji i samo jednog razloga, iz tog razloga što znaju da ljudi dobro pamte ko su oni, kakav je njihov učinak, i zbog toga što, hvala Bogu, u Srbiji ipak nije normalno. Ipak ljudi ovde nisu toliko neinformisani da ne znaju da nije u redu da kada si na vlasti tvoje firme prihoduju 619 miliona evra, i to radeći sa drugim državnim institucijama. Dakle, oni su sposobni, a drugi su ne. Pa jeste, fantastično su sposobni, Đilas je fantastično sposoban, pa su njegove firme to prihodovale radeći sa Telekomom Srbija i sa RTS-om, državnim kompanijama, dok je on bio na vlasti. Ja verujem da bismo nastroje bili i svi naši gledalci još mnogo sposobniji biznismeni. Kada bih još nekog uključili. I svako bi bio tako dobar biznismen kada bi imao takve mogućnosti. Ovde je jasno da je reč o direktnoj zloupotrebi državnih resursa, da je reč o nečemu što nije prihvatljivo u civilizovanom svetu, i građani Srbije to prepoznaju. Zato se ti ljudi danas bore za cenzus, zato oni kukaju na izborne uslove, iako sami imaju u vlasništvu Đilas, Šolak i cela ta ekipa nekoliko televizija, nekoliko ključnih portala. Dakle, sve to. Sad, ok, oni kukaju ovde na izborne uslove u centralnoj Srbiji, ali tamo na Kosovu i Metohiji, kod Tačija, Veselja i ostalo, gde Srbe progone svakog dana, gde Srpskoj listi svakog dana ih saslušava kosovska policija, tu Srpsku listu i one koji su za jedinstvo sa državom Srbijom, oni tamo ne kukaju na izborne uslove, već tamo guraju neke svoje pulene i praktično time na neodgovoran način narušavaju. Imaju tamo neka Đilasova Rada Trajković i neki drugi koji, uzgred budi rečeno, ona čak ni ne živi. Ona se kandiduje na Kosovu i Metohiji, ona ne živi na Kosovu i Metohiji, živi na Savskom vencu i uživaju u luksuzu nekretnina i svega drugoga koje su stekli za vreme dok su bili na vlasti. Dakle, ovo sad može nekome da zvuči kao iznošenje banalnosti, i to jeste prljav veš prethodnih vlasti, ali ljudi, država je suviše ozbiljna stvar da bismo takve stvari gurali pod tepih, da ne bismo takvim stvarima pogledali u oči i da ne bismo znali šta je sa druge strane i kakav je izbor pred nama. Hvala najlepše. Hvala puno. Hvala vama, i još jednom pozivam sve Srbe da 6. oktobra odgovorno i ozbiljno podržimo jedinstvo sa državom Srbijom. Hvala još jedan put. Pratimo naravno događaje.